kondenzacija novog proizvoda na bežičnu energiju. Evo sad je uključen, 200 mA vuče. Kod napona od 3,5 volta, ali tako neće. Nije baš precizno. E, sad pokrećemo. Bežično znači da svijetli. Mnogo dobro radi. Ta malo, ali gledam je ovo, nisam vidio. Evo. Viš, sad još padne struja na 180 mA. Vukla je tamo 190. A, onda je znamo. LED lampu na 220 volti. 3 vata. Radi ovak. Što se vidi u kojem dijelu je ovo. Da, ovo mala isto ledica. Učiniš priča, niš, kaj? Da, da. A, pa onda još ova, malo veća. Nemra, već mi pada napad. A nije još to da je desno. Doma sam ono veliko. Ja sam ono debelo imao to bez problema. Aj sad mi je pao. Kako se vidi kad se zapali, kak je onda, kak je uštimo u rezonanci. E, to te pitam. E sad kad bih samo mogao nekak, dok složimo, da se vidi više. A jesi me onku probao? Ova tinjalica. Ona radi svu. I ovo je neki posebni spoj LED diode. Može sama svjetliti. Kao detektor. Ja sad kad bi to mogao nekako naslagati. Sve skupa, znači je na nekih 0,7 vata, 3,5 volta i 200 mA, to je nekih, pa nam, sad to ne znam, ne znam kaj je ovo tako teško. Štinjali su, evo ga, i to je 188 mA, 180 mA. I neki 3,5 volta. Evo ga, to je bila mala demonstracija.